Psalam 40. Dugo čeka Gospoda i saže se k meni, i ču viku moju. Izvadi me iz jame koja buči, iz gliba i postavi na kamen noge moje, i utvrdi stope moje. I metnu u usta moja pesmu novu, hvalu Bogu našemu. Vide mnogi i počinju se bojati Gospoda i uzdati se u njega. Blago onome koji na Gospoda stavlja nadanje svoje, i ne obraća se oholima i onim koji teže na laž. Mnoga su čudesa tvoja koja si učinio, Gospode, Bože moj, i mnoge su misli tvoje s nama. Nema ti ravna. Hteo bih javljati i kazivati, ali im broja nema. Žrtve i darova nećeš. Ti si mi uši otvorio. Žrtve paljenice i koja se za greh prinosi ne tražiš. I po tome rekoh, evo idem, kao što je u knjizi pisano za mene. Hoću činiti volju Tvoju, Bože moj, i zakon je Tvoj meni u srcu. Kazujem pravdu na saboru velikom. Evo, usta svojih ne ustavljam, Gospode, Ti znaš. Pravde Tvoje ne sakrivam u srcu svom. Kazujem vernost Tvoju i spasenje Tvoje, i ne tajim milosti Tvoje, istine Tvoje od sabora velikog. Gospode, nemoj zatvoriti srca svojega od mene. Milost Tvoja i istina Tvoja jednako neka me čuvaju, jer me opkoliše zla nebrojena. Stigoše me nepravde moje, da ne mogu gledati, ima ih više nego kose na glavi mojoj, srce me moje ostavi. Gospode, voljan budi izbaviti me. Gospode, pohitaj mi u pomoć. Nek se postide i posrame svi koji traže pogibao duši mojoj. Nek se vrate natrag i postide koji mi žele zlo. Nek se povrate u smetnji svojoj koji mi govore ha, ha. Neka se teše i vesele tobom svi koji traže tebe, Gospode, i koji ljube spasenje tvoje, neka jednako govore, velik Gospod. Ja sam nesrećan i ništ. Neka se Gospod postara za me. Ti si pomoć moja i izbavitelj moj. Bože moj, ne časi.